A sad, pazite, pričamo o visokim temperaturama, jer statistika govori da psi koji dožive toplotni udar samo u 38 slučajeva uspeju i da ga prežive, što znači da su i naši kućni ljubimci, kao i mi, osetljivi na visoku temperaturu, te je važna prevencija. Naša Milana Kvrgić se ovog jutra nalazi u jednoj veterinarskoj ordinaciji i pokušat će da sazna kako treba da vodimo računa o kućnim ljubimcima u toku letnjih dana. Milana, dobro jutro još jednom. Pa evo, na samom početku, imaš li neki savet šta je potrebno da ne činimo kada su u pitanju naši kućni ljubimci, a kada je temperatura ovako visoka kao što je bila prethodnih dana? Da, kolege, mi vrlo često mislimo da psu ne može ništa se desi ukoliko ga na nekoliko minuta ostavimo u autu na ovoj visokoj temperaturi, a mi, na primjer, skoknemo do radnje da obavimo neke obaveze i nešto kupimo. U stvari, tu mnogo grešimo, ali zapravo nekoliko, odnosno par minuta, dovoljno je da temperature dostigne kritični nivo i da naš kućni ljubimac doživi toplotni udar. Dakle, bitno je da vodimo računa o njima i tekako po ovim visokim temperaturama, ali detaljnije o tome razgovarat ću sa veterinarom Vladimirom Ćurčićem. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro. Dakle, evo, kao i na nas, kao što utiču ove visoke temperature, ukoliko se ne čuvamo, tako ako ne vodimo računa o psima, i na njih utiču. Kako tačno i zapravo kako da sprečimo toplotni udar? Evo ovako, znači prvo je zanimljivo, znači neophodno je kada je vreme ovako toplo da se prilagode aktivnosti koje pas radi. Znači aktivnosti koje su nam do pre par dana bile sasvim normalne, recimo ono kao sa psima koji su aktivni da izađemo i ono bacamo lopticu od desetak puta, što je bilo sasvim okej, sad nije okej. Znači, sada na ovoj vrućini psi dosta teško odaju temperaturu i ako se oni uzbude i ako rade nešto, ako trče, ako se zamore, znači, vrlo lako mogu da uđu u toplotni udar. Znači, bilo kakvo trčanje, istrčavanje, bilo kakva ona jaka fizička aktivnost, ma koliko da je kratka, u suštini ne treba da se radi kada je ovako vreme. Znači, ako imate takve fizičke aktivnosti, radite to ujutru ili uveče, ali znači ovako u sred dana, kada je zaista toplo, to ne. I naravno, to što ste spomenuli, znači, nikako nemojte ni jedno životinje ostavljati u autu. Znači, zaista, ako ostavite auto, ma, čak i sa malo otvorenim prozorima, novim temperaturama, znači, unutra, u zaista par minuta temperatura skače na 50-60 stepeni i životinje to ne mogu da istrže. Psi se ne znoje, znači jedini način da odaje toplotu je preko dahtanja i oni prosto ne mogu da se izbore sa time. Kada je reč o samim simptomima, kako da prepoznamo toplotni udar? Evo, ne samo kod psa, nego i kod mačke i kod drugih kućnih ljubimaca. Kako da prepoznamo simptome? Pa evo ovako, znači prvo što ćete vidjeti jeste preterano dahtanje. Znači, svi psi dahću toplo, to je jedini način se hladi, to je normalno. Ali ako dahću zaista onako preterano i stalno, to je jedan znak. Drugi znak, kada dahću, vidjet ćete im desni. Znači, desni njihove su normalno onako rozikaste boje. Kada su u toplotnom udaru, ono se jarko, onako žarko crvene, znači ne možete to da ne vidite. Onda ide povraćanje, onda ide neko zanošenje, onda na kraju padaju, oni su mirni i pokunjeni, ne reaguju normalno i tako dalje. Kada je reč o drugim kućnim ljubimcima, kako oni reaguju isto na toplotu? Pa, mačke su u prilike slične, mada mačke, ok, mnogo teže dobijaju toplotni udar, prosto zato što se one sklone i ne učestvuju u tim aktivnostima. Kao psi, naravno mogu da dobiju ako ostavite u auto ili tako nešto. E sad, pitanje je, ako već primetite taj toplotni udar, šta ćete onda uraditi? Znači, najbolje je psa da uzmete, pokvasite i stavite ga negde ispod klime, pa onda recimo kod veterinara. Ili ako ste negde već u parku ili tako dalje, onda pravo kod veterinara. Nemojte ljudi, što ljudi rade, znači da pravite, ne znam, punu kadu vode, pa sipaju led, pa onda stave psa unutra i tako dalje. To vodi do periferne vazokonstrikcije, znači skupe se krvni sudovi u koži i on još teže odaje toplotu i način činimo mu gore. Znači, pokvasite ga pod klimu i ako se situacija ne popravlja vrlo brzo, pravo kod veterinara. Da li sad neki kućni ljubimci su podloženi toplotnim udarima od drugih? Pa, ako pričamo o psima, pogotovo o rasama pasa, znači sve one brahicefalične rase, znači to su vam one, jel da, sa skraćenim ili spljoštenim njuškama, kao to su buldozi, mopsovi i tome slične rase, oni su, baš zbog toga što im je ta njuška skraćena, oni ne mogu da odaju temperaturu jednako dobro kao neke druge rase i oni imaju veliki problem. Znači, njima, znači, one otprilike zaista ono po danu ne bi trebali da izlaze ispod klime.
Ono što najbitnije jeste, kao što smo rekli, ne ostavljamo pse u kolima kad je ovako visoka temperatura i ne izvodimo ih kad je najjače sunce. Apsolutno. I ono, smanjite fizičku aktivnost, na maksimalno je smanjite kada je ovako toplo vreme. Hvala vam puno na ovom razgovoru i hvala i ovom drugom sagovorniku. Hvala vam puno. Dakle, eto, čuli ste, dragi gledalci. Dakle, ukoliko ste vlasnici kućnih ljubimaca, vodite računa dodatno njima tokom ovih letnjih temperatura. Prosto, oni zavise samo od nas. Najbolji su nam prijatelji. Dakle, kao što i mi ne treba da izlazimo u toku perioda najjačeg sunca, ne izvodite i njih i ne ostavljate ih ni slučajno po ovako visokim temperaturama u kolima dok vi, na primjer, obavljate neke obaveze. Tako da, itekako vodite računa. Mi smo njima potrebni, oni su nama. Daju nam veliku ljubav i potrebno da vodimo račun o njima. Toliko za ovo uključenje.